Mogu od vašeg gostiju da dođem. Evo, sad ćute, izvolite, dobroveče, s kim razgovaram? Dobroveče, Mira iz Novog Sada. Dobroveče, Miro, kako ste? Pa evo, iskreno da vam kažem, poprilično dosadna emisija, kako gledam, narod pita, nije mi nikad bilo dosadnije. Zašto, Miro? Pa ne znam, eto, sve se nešto vrti okolo, naokolo, a nikako poenta da se kaže... Nikako da se pobiju. Ne da se pobiju, već da se kaže šta je pravi problem u celoj ovoj priči. Pa šta je problem, evo, čućemo od vas. Po meni je, evo, moje viđenje. Izvolite. Da, pred svega bih pozdravila Matoru. Pozdravim. Slaku malu Bajaderu i prosvetitelja Anđela. Ne mogu da verujem ovo što slušam, da brane, da napadaju Matoru koja je prevarena, da brane Anđela koji je drugi put muvao njenu devojku, od toliko devojaka koje se pojave u eliti, on baš slučajno uvek njenu devojku, brane i dive se Aniti, koja je za svojih 20 godina uradila takve stvari, eksperimente, udaje, izdaje, eksperiment sa Matorom, to mi je zaparalo. Eto, malo sam eksperimentisala. Znači, igrala se sa tuđim osjećanjima, dovela je Matoru u jednu situaciju da je osramoćena, izdana i na sve to je trebala da ćuti, da gleda glupo nema, da ne bi stala na pravi put. A šta je pravi put i to je diskutabilno. Ako je za Anitu ovo pravi put, za Anđela sigurno nije. On se ukanalio za 100 života. Miro, izvinite što vas prekidam. Samo da vam kažem nešto. Nekretnina, ne možemo pomoći. Izvinite što vas prekidam, nebitno je da li me podržavate ili ne, nije to ni važno. Hoću da vam kažem jednu stvar. Da sam ja spremna i pomirila sam se sa tim, da više to emocije, igranje i to više se ne važi. Sad se mere reči i ko je kakav. Spremna sam na to da više... Nije to stvar istina ili ovako ili onako, nego prosto da neke stvari moraju da budu takve. Ja sam svesna da sam ja Anitu lično dovela do pobede, ne ona sama, nego mi Anđela. Doveo nas je narod koji nas voli, koji podržava našu vezu. Doveo te narod koji ne podržava. Je i podržava i doveo te narod. Koji sam radila prošle godine, a ove godine sam se pobedila. To me je dovelo do pobede. Izvinila prema svoje porodice, prema svom detu. Detetu i moje vremenu ponašanje. Čemu je Matora dovela do pobede, a i pobede nego narod koji podržava. Miro, izvini, slažem se sa tobom da je emisija mirna i sve, ali sad ću ti reći. Očigledno ne može biti mirno. Ne, vi ste mi što ne vređu. Mirane, ja sam ovde došla, ja sam bila svesna, Anđelo i Anita su rekli. Izvini, Miro. Bila, voliš. Matora, molim te, samo kratko. Okej. Puno pričaš, a ne kažeš ono što je najbitnije. Pa neću da pričam, zato što sam ja dosta pričala tamo, nek pričaju sad malo oni. Pa malo i gledaoci da nešto kažu. Može, izvini, Miro. Jer vidim, ovi do sada što su se uključivali, najlepsi golupčići, ništa konkretno ne kažu i nemaju šta da kažu. Znači, ono što je meni najgore na svetu što može da se uradi, da se drugaricinoj, da se skine drugarici devojka. Ja sam bila slobodna 11. decembra kad je Anđelo ušao, tako da ja nisam bila zauzeta devojka, niti zauzeta žena, ja sam bila slobodna tada već mesec dana. Zove lezbejku na dan svadbe. To je samo Era Ojdanić uradio. Ako se nije šalio na nekoj svadbi na kojoj je pevao. Mislim, to nisam u životu čula. I da to tako ljudi, to je bilo, to je zaboravljeno. Eto, Ljubo, ja sam posebna i po tome jedinstvena. Anđel ko je sad uhvatio za ruku i sve se zaboravilo. Ona je sad na pravom putu. Neću više da dužim.
Samo evo predviđam da će u sledećoj eliti, ako se ovako nastavi, pobediti Jelena Marinković, jer se uvek nađu na tronu preljubnice, nemoralne, sa najogavnijim ponašanjem, bez empatije. Šta je ona očekivala od matore da ne reaguje? Da, ko je tvoje ponašanje? Nema, jao, smiješna si stvarno. I ti nisi bila bolje prema meni. Šta ti misliš, da su ljudi čoravi, blesavi? Anito, ti, Anđelo, ako si i malo mozga imaš, što pre se sklanjaj dok te nije u duboki mulj, ipak ti imaš neke kvalitete i vrednosti. S ovakvom devojkom se ne bi prošetala ni po kanalu nekom. Mislim da si se jako degradirao, da ti takva devojka nikako ne pristaje. Imam osjećaj da imate jako lepo mišljenje o meni. Pa nemam jako lepo, mislim da si podmukao, da si zao, ali i da si sprema na sve da dođeš do cilja. Pa koje kvalitete onda ja to imam? Ali svakako ovakvu devojku od ove ne može gore. Važi. Pa bilo koji momak nije ovo zaslužio. A koje kvalitete? Daleko je lepa kuća. Koje kvalitete ja to onda imam, pošto kažete da ja imam kvalitete, ali da sam se ukanalio što sam u vezi s njom? Pa, evo, kvalitet je, znaš da sve okreneš u tvoju korist. Tako je. Sa svakim, kada pričaš, tačno znaš ovo matura što kaže, da pesneš podmuklo, ali to je neka vrlina, i sve okreneš u svoju korist. To je istina. A činjenice da si matoroj najveće zlo naneo upravo ti, ne daj Bože takvog druga kao što si ti, kao što je Đedović. Kako, zar se nije zahvalila na početku emisije, izvinila i rekla da je... Kao Đedović koji spaja i razdvaja ljude, mislim, deće njegova, deće mu duša, stvarno nemam pojma, nastaje čovek sve spreman da bi elita bila zanimljiva. A o njegovom životu se ne priča kao da je beli medved zaštićen, a znamo dosta stvari. Dobro, to možete kad on bude gost. Što se vas tiče kao para, najdosadniji par od kako su elite, i da nije Mijona i Ša, ja mislim da bi gledanost bila jako, jako mala. Važi sigurno. Nisto, za ruku Anitu i u kanal, Anđelo, ja ti savjetujem da se spašavaš dok možeš. Matora, manje priča i to ti je savjet. Njihova dela govore sve za njih, o njima. Oni ne mogu lepim rečima... Slažem se, Miro, malo pre ste lepu stvar rekli. Moja greška je što sam ja o mojim prijateljima pričala, a nisam trebala, kakve god da su najgori. Družim se dugo sa njima i bili smo i loši i dobri i sve. Dok neko ko mudro ćuti i krije i samo priča lepo o sebi, što je normalno, on je tu mudar, on je vešti, ja ne kažem, pecne, zna on mene, poznaje on mene dovoljno, gde može da me iskompleksira, ali... Ako ikada budem ulazila, nemam u planu da uđem u reality sad sledeći, ali ako budem, a sigurno ko ću vam volim, ako budem ulazila, pričat ću, otac mi je dao dozvolu da pričam od svoje porodice sve najlepše. I zamerio mi je što sam rekla da je... Treba uvijek da pričaš svoje porodice, pa to je normalno. Da, zamerio mi je što sam rekla da mi je baba usvojila 7 stričeva koje ja poznajem, usvojila je 20. Zamerio mi je što se Anđelo hvali sa nekim kolenom, a moj deda... je ne kolena, kolena beogradska, nego to. Ali on je to, ja njemu ne zaviram, on je to super uradio. Matora, odgovorim samo jednu rečenicu. Puno pričaš večeras, a ništa ne kažeš. Ti si dobar čovek za razliku od ova dva... A šta vam to govori kad neko puno priča, a ne kaže ništa? To mi služi se tvojom metodom. Kako? Zato što ona hoće da nešto, da dokaže istinu po svaku cenu, a raspline se u svemu tome. Zar se istine ne dokazuju? Pa nije, ma koja istina, Anđelo, dva puta je devojku skinuo, toliko devojaka, sram da se bude. To su slobodne devojke bile, i Sanja i Anita. To samo šljam može da uradi. Pa to su slobodne su bile i Sanja i Anita. Ma jeste, slobodne su. Slobodne, pa nego šta su, nego su slobodne bile. Nijedna ni druga nisu bile. Slobodne su, a kod matore pljusan dovodio
Pa da se je poznavao u prolazu, da si jednom piće popio sa njom, pa ne bi to uradio. Aha, sigurno. A što je onda to ona uradila Munja? Munja se malo pre javio ovdje. Što je onda, onda to uradila ona Munja, ako je dobar čovjek? Evo, baš sam tijela to da kažem. A sretila sam Munju mesecima, povijesnima. Baš sam tijela to da kažem. Anđelu, zamerite i njoj. Anđelo i ja nismo samo bili drugari u reality, mi smo se i posle toga Anita družili. Čula sam da se služila. Da, družili smo se tamo rođenu kad je bio sa Sanjom. Meni je Sanja nam... Ma neću da pričam, uopšte vraćam se. Neću da pričam, znate kako, bravo. Otrudim Anita, se da ne budem ko Bojana, jer ne smijem da budem ko Bojana. Toliko si kvarna i zla. Pa da vam kažem nešto, niti želim da im pravim. Ja sad tu nešto pričam onako. Što, pa ti treba da budeš svoja? Evo, ti budi svoja. Pa ne, pa neću. Zašto bi bila svoja, pa kao što sam je malo pre pecko. Budi svoja. Budi ti svoj, nemoj da se foliraš. Ti si rekao da si svoja, da nisi foliraš. A dobro ti to ide za drugo. Ajde da završem, pa vi onda nas. Evo, Anđelo, ja sam tebi sam malo pre čovek, nisi nikom nanela zlo, a ova dva odrona, njihova dela pokazuju o svemu. A jako mi je žao što elita šalje takvu poruku da ovakve osobe mogu da pobede. Oni je šaljemo mi. Gledalci su izglasali, on nije pobedio nego ona. Ako ovim tokom idu, ide Jelena Marinković i Uroš sljedeće godine prvo i drugo mesto. Dobro. Veliki pozdrav. Dobro. Hvala vam što ste uključili. Ajde. Anđelo, šta kažeš ti na prozivke, gospođe? Ma, i njeno mišljenje. Ma, rekla da ste dva najveća odrona. Kažem je laku noć. Sve mi je jasno čim podržava svemu ovu Matoru. Ja, kako sam čula, ona nije moja podrška. Pa podržavate, govori lepo o tebi, Mator Ivana i ostalo. Da, ti koja si napravila nešto... Ja nisam napravila prevaru, ja sam se dopisivala bez fizičkog kontakta, bez bilo čega. Ma da, pa evo, baš sam se čula, sam napravila. Evo, imam poruke koje nisam nikad ni izašle. Pa kako nije dala meni? Super, neka nije da si. Ali ići ćemo na ručak, planiram da je odvedem, pa možeš i ti... E, ti rekla da mi nije dala. A ti najviše znaš o svemu i tebi se poverila najviše. Meni volio, ja sam ništa. U narod ne pita. Me. Da, dopisivala sam se sa Matejom. Da, svidla mi se Mateja, šta? Okay. Koji je problem? To... Prošlo 10 mjeseci, okay, malo. Ok, jeste, ali ne glede, nismo sad ovdje. Iznosi to nije moja sramota. Što sam imala seks sa njom. Ne zanima glede, me, ja sam u vezi 7 mjeseci. To nije moja sramota. Ja ne kažem ništa, nije ni moja sramota. Neka, ali ti ako možeš da budeš sa nekim i da ti se neko svidi i da šalješ onakve poruke i sve da radiš, da uđeš, da manipulišeš, ti očigledno si bolesna. I ja ti želim, neka si, ja verujem, narode glasu, ali ja ti, Milane, kažem, 10 godina sam u realitiju, nikad me više nisu ljudi podržali nego u ovom realitiju. Evo, verujem. Bravo, a ne zato što, oni mene... To je pričala i prošle godine kad sam najbolje izašla. Nikad veću podršku, nikad veću... Evo iskreno, što se tiče ljubavnih veza, s tobom sam najviše imala. Znači, podrške i svega. Pa je čak njena podrška prešla na moju stranu, u moje grupe podrške. Ja imam svoje i zadovoljna sam sa njima. Mala, ali tu je. Meni nisu pokloni merilo, hvala im na ovome. A nama nije samo pokloni, nego i glas naroda koji izgleda nju kao pobednicu, mene kao trećeg. I ja imam glas naroda, taj narod me čak ne podržava, ja sam uvijek bila negde na sredini, ili me gotive ili me ne gotive, tu sam, ulazim standardno. Ali sada, zbog takvih stvari koje su izdešavale i zbog, kako oni kažu, nepravde, a mislim i ja, ne nepravde u smislu prevare. Svako vara, desilo se, nije prvi put, šta sad, što kaže Anđelo, bili smo 3 mjeseca u vezi. Ti si podržavala sve to prevare, gurala ljudi u druge odnose. Kad su bili u pitanju brakovi, kad su... Pa nećemo, do sad ne vidi se da li namara, tako da... Nego što je mene Anita izdala. Kako se zove? Nešto je Anita otišla, kako oni kažu, na pravi put. Nego zato što pamte i ono što je radila na početku. Ja sve pamtim što je vezano za mene. I ako nekad budemo, sad mi kažem ti nije bio to prioritet, vidjet ćeš da sve ono što je pričala ona na početku, kako kaže, kad je manipulisala sa mnom, da je sve istina. Da ništa nije manipulisala, nego da je sve istina.
Ok, neka je istina, ne želim da se pravdam. Bitno je da sam se promenila, da sam na pravom putu. Ja ostigla mi je poruka, bila bi fora da uradite to važu pravi put, tako da verujem da će sutra kad odem do Kruševca uraditi to važu, pošto meni samo dune. Da, pravi put, definitivno. Ko želi da se vrati na pravi put, nekom se javi. Smo na raspolaganju. Ali čujemo, šta kažu gledalci? Ako čita poruke, pa ja da čitam. Da neke prijatelje i to, ko što sam malo pre pominjala, opet sam se... jer izađe to iz mene, kako kaže Anđela, istina je, svoje sam, za razliku od njega, kakvi god da su, šta god da se desilo, ja se možda nikad više neću družiti s njima, sigurno neću i nikad mi više neće biti prijatelji. Ali isto tako napravila sam grešku zato što sam, kako ja kažem, pričala istinu, a jesam, kako oni kažu, pričala istinu, pričala, jesam, i to mi je najveća greška što sam tamo bila iskrena. Dobro, da, neke stvari ne moraju da se iznesu. Ovo je prva sezona posle 7 godina gde su ljudi iskapirali koliki je ona lažovi folirant. Ona jeste bila predstavljena tokom svih sezona. Tokom svih sezona bila ona stvarno osoba koja je predstavljena iskrena, srčana, pravična, bori se za pravdu sve ostalo. Ja čak i ne dajte tu poruku od vaše podrške nikad nisam dobila. Evo, pratim. Naša podrška je divna. Oni su fokusirani. Evo, izvini. Naša podrška je fokusirana na nas dvoje, na mene, njega, na nas zajedno. Evo, tvoja podrška jeste, ali tvoja mama nije. Izvini, njena podrška, na primjer, mog frizera juče prijavljivala, blokirali mu profil. Dečko nije mogao da izbaci ništa na profil 24 sata, zato što je blokiran od njene podrške. Naša podrška se ne bavi tim stvarima. Evo, ja mogu. Kao ni mi što se ne bavimo njom. Ja mogu da pozdravim. Niti dajemo intervju, niti bilo šta. Sad misliš da ćeš mene da iskompleksiraš. Ja mogu da pozdravim i Džidžu, mogu da pozdravim i Jacu, za koje si tamo pljuvala i pričala, a mogu da pozdravim i Sanju Sakić koja ti je slala stvari zbog mene i koju je Milo zvao... Pozdrav za Sanju Sakić i meni je svašta poslala. Koju je Milo zvao da sa pobjednicom da markira kao da ti, kao kako se to kaže, okačiš ili to, kako markiraš ili šta to story, što taguješ ili to, da, pa nju boli ženu baš uva. Znaš. Ja Sanju nisam ni spominjala. Vi ste, oni su htjeli da me posuđu sa Sanjom kad su pričali da šalje... Ti si pozdravljala Sanju. Čak sam ti je rekao nijednom, nije ti to od Sanje, nego od tvoje podrške. Da, kad su htjeli da kažu za Milinine patike, da sam je rekla da su fake, ne, ja nosim od Sanje. Slušaj, ti si takav materijalista, ti samo gledaš podršku i gledaš šta ti ko šalje. To si ti. Pa, to je tvoje mišljenje. Da, to si ti. Ali nisi tako pričala. Pričala si da sam jako skromna, da sam ti naučila nekim stvarima. Da nisi tela, trošiš pare. Da, kako treba da uzima... Autobusom u Kruševac. Da, taksi, vamo tamo, kad sam plaćala majicu 450 dinara, sve je to ona pričala. Tako da ne znam kako je bila istina. To sve istina što pričala. Ja ti kažem, za razliku od nje, ja ne pljujem. Da, jeste tako bilo. Ali sad ću ti reći zbog svega. Evo sad slušaj, to je sve bilo u periodu kad se ona dopisivala s Matejom. I s tim stvarima je kupovala mene. Kako dosta. I na kraju se... Pa nije, na kraju tvoja devojka što je bilo dok je mene varala, dok sam vodila dete u park i svuda, ona se kurvala i slala poruke i kako vi kažete nije me prevarila, a... Matej, itekako govorila da će da me ostavi i da će da me šutne. Samo čekala pravi trenutak. Dobro, to je izašlo. To su poruke koje su već izašle, da. Koji je problem? Nemoš nikakav problem. Hvala Bogu. Ja sam srećna što si ti pobedila. Ja sam te sad čak... Ja sam krenula kući pa su me vratili i čekala sam jer sam znala da ćeš ti da pobediš. Zato što ja pravim pobednike. Ne, pobednik, one koje mene napravio je moj dečko, ja i naša zajednička podrška. Ne, grešiš. Da, da, ti me nisi napravila. Grešiš. Napravi sebe onda, posle sedam sezona vreme da napraviš sebe pobednicu. Narod je kad izađeš na ulicu. A se sjećaš prošle godine kad si izašao na ulicu, kako ti je bilo? Ove godine mi je još bolje. Aha. Mnogo bolje. Šta ti kaže ove godine? Šta kažu, trče svi ljudi za nama da slikaju s njom. Šta ti kažu? Šta ti kažu da nije PIN, KRS i ostale i to? Šta ti kažu na društvenim mrežama i kako su ti komentari? Evo, Milane, hoće da uđeš u poruke da vidiš da li imam jednu negativnu poruku. A evo da uđemo na moje poruke da imam negativnu poruku. Ja znam koliku podršku ima Anita Ozbilj. Koga to je interes, odeš gradom, ideš... Znači, nijednu moguću negativnu poruku ja nemam za ovu... Najviše profila na Instagramu ima Anita. Što, evo, i vređali ste me i hoćete im iskompleksirati, ali pravo da vam kažem, ne svađa mi se zato što ne dajete vi meni na značaju, nego ja vam. To moraš da znaš. I moraš da znaš da sada nisam 100% iskrena. Pa pobednici daju na značaju, tako da ja dostojanstveno čutim ove večeri. Samo zbog toga što ne želim, jer sam u ovoj kući već 7 godina, ne želim da budem kao što su pojedini učesnici pljuvali. Pa tako si pljuvala kod Bore na intervju kad ti uzimo, da znaš da si bila bolje plasirana, ali da ti je oduzeto to mesto. Da si aludirala na produkciju, tako ih poštuješ. Ti, Bojana i Ivan ste imali bolje mesto, ali produkcija vam nije dala. Evo ja ti kažem, Stanislav je pobednik naroda, pa onda ja.
A gde to? Pa kako niste? A gde su glasali? Evo, po društvenim mrežama, šta meni ljudi šalju, to je to. To je normalno da ti pišu ljudi. Dobro, da. Evo, mogu da ti kažem da ono kad ste ismejavali megafon i sve, ljudi su rizikovali sve živo. Što nisu glasali? Pa, evo da te pitam, što nisu tvoji dali... Moje su glasali. Što nisu tvoji dali da ide tvoj billboard svuda po BG-u? Što nisu dali to? Pa, gledaj, ja se ne hvalim, ja ne radim kod ti, Anđelo, da se hvalim, da pozdravljam podršku od sve, a kad sam izašla, shvatila sam koliko ljudi, ne mene da podržava, nego samo podržava pravdu. Važi, ali to ti znaš, ti živiš u svoju... Ja ne znam šta je s ovim... Pa nije legitimni pobednik naroda. Pravda je Bojana, Ivan Marinković i ja. Pa dobro, to je za vaše fanove, naravno, kao što je ona za njene, samo što su njene više bilo. Ko što ćeš ti ko sebe... To što vi čitate po mrežama, naravno će meni pisati ko me voli. Šta sa mnom? Osim što si Anitin dečko i moj drug koji sa mojim bivšim devojkama, šta si ti? Nisam ja tvoj nikakav drug, pozdravljaj. Šta si ti? Ko je tebe doveo do trećeg mesta? Narod. Narod? Pa ko bi me doveo? Pa ko glasa? Ko glasa? Kako vi svi pobednici, kako vi niste pobedili? Hoće da kaže da se zahvaljujući sa svađama sa njom. Naravno. Neće ona to da kaže. Neće ona to da kaže. Ona hoće da priča druge stvari. Nemojte, veze ne pobeđuju. Vi ste najdosadnija veza koja postoji. Mi smo najiskrenije, najispravnije veze sa najviše poštovanja i poverenja za svih sedam sezona. Ti nemaš poverenja u njega. Ja samo ne znam u kojoj to zemlji osoba koja je swinger ima može da pobedi u realitiju. Što ne može? Pa to je lična stvar. Mutami. Dobro, ali kod nas nije taj kopcija. Što ljudi ne pričaju o tome, on je tako dečko koji ja budala, koji je rekao istinu sve, a ljudi su gori od njega pa ne pričaju. To ti isto ko što meni osporavaju neke stvari, a radi gore nego ja. To ti je kao kad kurva kaže kurvi, ti si kurva, ona... Pa znam, ali kod nas je to bilo katastrofa kad je on to izdjela. Evo, ja ti kažem, Milane, mnogo gorih ima. Ima, pa nisam ja rekao to najgore. Pa da, ali jako je to ljudima bilo čudno. Evo, ja ti kažem, ja imam drugari, ti poznaš koji su ozbiljni ljudi, pa koji posećuju iz... Ne zbog toga što nešto rade, nego zato što, eto, tako iz hira, ništa ne rade, popiju piće, pa to znači da su loši ili da ne treba... Nisam je rekao da je loš, ali... Nije, hoću da ti kažem, zbog drugih stvari. Pobeda je evidentna čija je. Ne, kažem ja. Od momenta kad si ti krenula da skidaš... Da, to je istina, to je istina, to sam i ja rekla. Ti ne možeš to podsudiš po porukama koje tebi stižu, veruj mi. To su tvoji fanovi. A Nitini glasači su uložili pare i pobedili. Naravno. To je to, to je... To je jedina legitimna pobeda. Nema šta, ja sam rekla, to je to. I slažem se sa tobom. Ali isto tako, ja mogu da kažem da za 10 realitija prvi put da imam ovakvu podršku. Ne zbog toga što mene gotive... I da si ti moralni pobednik. Da, jesam. A dobro, to ćeš opet, to si pričala nam početke emisije, nego se ne sjećaš. Isto ko što ste mi pričali, zamerali mi što treniram, zamerali mi da ne volim svoje roditelje, da ću da izlazim do ovo, do ono. Vi meni ne date da ja samo sebe promenim. Možeš i ti treba da se menjaš. Ne ti, Milan, ne oni. Sve što mogu su mi zamenili. Maja Marinković je daleko voljenija u naciji bila od Stanislava. Milane, ja tebi mogu da kažem da čak kad su pričali i za Žanu Matičarku i sa njom, to su takve budalaštine, to su takve optužbe. I sve, pa niko ne kaže. Naš pobednicu ne pitaju, a će mene da pitaju šta sam ja pričala. Pa nek priča ona šta je ona pričala o mojim prijateljima. Pita je, zato si došla. Ja neću, nek pita narod. Evo, ajde čujemo koga imamo sada na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, s kim razgovaramo? Halo. Dobroveče, Milane. Dobroveče, s kim? Branislava je pri telefonu iz Beograda.